Knjige koje se čitaju u ovome gradu, ali knjige koje ćemo poneti i na odmor. Međutim, može se reći da je, ne može se reći, nego zasigurno veliki uspeh kada za vrlo kratko vreme knjiga zavredi pažnju građana ovoga grada i dakle bude veoma čitana. Žongler je zaslužio nekako poverenje Beograđanki, Beograđana. Kakvi su utisci autorki knjige Zorane Šulc, čućemo u narednim minutima. Dobrodošli. Bolje vas našli. Kako sada kada pogledate ovakvu knjigu iz svog žonglera, kako danas razmišljate u odnosu na one momente kada ste pisali knjigu? Pa veoma sam zadovoljna. Zadovoljna sam. Bila sam veoma skeptična kada sam pisala, pošto je knjiga pisana iz muškog ugla, a moji čitaoci i čitateljke su navikli na neke ljubavne, lepe romane, erotske. Ovo je prvi put da sam napisala jedan mali thriller i veoma dobro je publika primila, moram da kažem. Čak sam i više nego zadovoljna. Odakle ta ideja da se piše iz muškog ugla? Pa neko mi je to preporučio. I on Aha. Golušin je rekao I da kako to ste se uradim. osjećali u ulozi muškarca? Fenomenalno. Bolje Baš sam nekada, se, jel da? pa ne znam, Moćnije? ali sam se onako uživala. Pa znate šta, i žene mogu da budu moćne danas. Mada sam ja pisala ovde o jednom veoma, veoma moćnom muškarcu, ali je o muškarcu koji ide onako preko leševa, ne razmišlja ni o čemu, nije baš toliko pozitivan. Da bi cijela priča bila interesantnija, ali vi ne možete trirali da pišete da je to neki fin muškarac i neki osjećajan muškarac. Lepo sam se osjećala i ja mislim da će i sledeća knjiga da bude iz ugla muškarca, Pa toliko dobro, mi se dopala vam se dopalo. uloga, Da. da. Kako vidite, dakle, te uloge muškaraca i žena danas oko nas? Nećemo da budemo feministkinje, s druge strane hoćemo da se borimo za svoja prava. Kome je tu bolje? Je li, ili smo svi u nekoj dobroj ili pak manje dobroj poziciji? Pa žene su ono pre par godina htele da budu feministkinje, bio je taj pokret feministički. Ja u suštini želim da muškarac uvek bude kavaljer, da se oslonim na mog muškarca ili na mog partnera, ali da mogu da idem i sama kroz život, što ne znači da sam ja feministkinja. Naravno. Žena treba da bude samostalna u smislu da može i sama da živi, sama da izađe na kraj ako je potrebno, ako se rastane od partnera na bilo koji način, da li je to smrt ili ovakav razlaz, sve jedno. A ja mislim da je muškarcima u stvari mnogo teže Zbog danas. čega? Pa baš zato što žene žele da budu feministkinje i onda ne mogu da im ugode i izgubile su tu ženstvenost koja je po meni veoma, veoma bitna i treba da ostanu ženstvene. Ja ih molim da ostanu ženstvene, jer će uvek bolje proći u životu kada su onako mazne prema muškarcu. Kada se osvrnemo unazad i slušamo o nekim drugim vremenima, čini nam se da su se muškarci više, lepše, lakše udvarali. Čini nam se da su ti emotivni odnosi bili nekako stabilniji, a danas veliki broj mladih ljudi, dakle, nezadovoljan svojim emotivnim statusom i svi se nešto pitaju gde je taj pravi ili ta prava. Kako vidite vi danas mlade? Je li im teško? Gde tu zakočenje neko nestaje? Svi su sami. Pa kao prvo, ja mislim da mladi ljudi, to jest omladina, jako rano počinje da izlazi. Već sa 13-14 godina devojke odlaze u diskoteke. One su po meni još devojčice, još nisu sazrele. Vi ne možete u 14. godini da budete jedna formirana ličnost, mislim telesno, psihički, da ne govorimo. Tako da dolazi do veoma brzog zasićenja, brzog upoznavanja, brzog menjanja partnera, što dovodi i do raznih bolesti polnih i to da napomenemo. Onda omladina je postala površna, više se ne udubi, na primjer, sad ne govorim ja o mojoj knjizi, U bilo uopšte o koju knjigama knjigu i neko jeste, štivo, da. internet je mnogo toga upropastio, vi možete sve informacije da dobijete, ali to je sve površno što pročitate, to je samo ono par reći da bi ušli malo u srž toga, ali nikada ne možete da dođete do srži toga. Ljudi često pribegavaju za knjigama upravo da bi našli te neke emocije koje im fale u svakodnevnom životu. Jeste li vi pobornik, dakle, tog otvorenog, čini se da jeste, otvorenog stava? Vaša prva knjiga, Ukus greha, je onako svedočenje jedno koje je poprilično hrabro i koje govori neke stvari koje ne bi baš svako imao hrabrosti da kaže. Kako vi vidite iskrenost danas? Je li nam nedostaje? Nedostaje, kako da ne.
ne, ali moram da napomenem da mi ipak živimo na Balkanu. Još uvek koliko god da smo emancipovani ili mislimo da smo emancipovani, za nas je emancipacija kako se oblačimo slobodno, razgoličeno, što je vrlo lepo, zašto ne pokazati svoje adute, ali kad su priče u pitanju, primetila sam da ljudi jednostavno, kada su sa nekim zajedno, pričaju ono što bi imponovalo tim osobama ili sa kojima oni sami volili da budu. Da. Jeste, što bi volili da budu, a kad su s nekim drugim, onda žele da se prilagode toj osobi, tako da uvek nešto krijemo, što je potpuno pogrešno. Ako stavim sve adute ili sve moje karte na sto, taj neko će me prihvatiti ili neće me prihvatiti, a i ne mora svako da me prihvati, kao što ja ne prihvatam svakoga. Jeste li imali strah od povređivanja u životu? Kako da ne, imala sam kao mlada devojka veoma, ali ja sam se, pa možda i zahvaljujući tome da sam živjela na zapadu, oslobodila tih strahova i učila sam i moje čerke da se ne ponašaju tako, da budu otvorene i da se ničega ne plaše, jer strah može da nas koči, može da dovede i do psihičkih problema, nesanica, i da ne pričam još, nisam lekar, ali ipak znam neke stvari. Da. Ali to se čini takođe, dakle, kao jedna od tema mladih ljudi, da sve nešto se kao drže po strani da ne bi bili povređeni. Šta biste im rekli? Pa rekla bi im da sagledaju svoje mogućnosti, prvo ono što ne mogu, pa tek onda da shvate šta mogu, da se bave takvim stvarima, da ih ne bude sramota da pitaju kad nešto ne znaju, a ne da se prave kao da znaju i onda opet ostanu bez tog znanja, da se ne druže sa svakim, da kao što biraju ono što će da pojedu ili šta će da obuku, tako da biraju s kim će da se druže. Sjajno. Znamo jednu jako dobru knjigu Mome Kapora, Foliranti. Da, fenomenalna knjiga. Da, fenomenalna. Ko su beogradski foliranti danas? Pa nećemo sada o tome, taman posla. Kako izgleda, mislim, ali dobro, ne moramo. Zato što ne mora da znači, ako ja kažem za nekoga da je folirant, da je on stvarno folirant. Možda ga vi tako doživljavate. To je samo moje mišljenje, tako ja doživljavam. Da. Ne mora da znači da ćete ga vi tako doživeti, tako da ne bi bilo baš lepo da se o tome priča. Ne bi bilo, ali u svakom slučaju, ja mislim da su foliranti oni što su jači na rečima nego na svojim delima. Ima li romantike u Beogradu? Imate li utisak da, pa da se ima, kako da ne. Ima romantike, evo ja baš sada idem, ne sad, u septembru na jednu svadbu, čerka moje dugarice koja je toliko zaljubljena da je to prosto divno gledati ih. Jedna prava, prava romantika kakve se ja sećam kad sam ja bila mlada, ali sve ostalo je nekako... Ljudi bi želeli, i znate šta, niko nikome ne da pravu šansu, imamo u glavi nešto zamišljeno kakav bi partner trebao da bude i onda se razočaramo da to nije tako, a ne pružimo mu šansu ili njoj da pružimo šansu, makar nekih mesec dana, dva, tri meseca, a ne izašao si jedan put, dva put i sada ti se nešto ne dopada i odmah prekidaš. Da. Kako reagujete na kritiku, kako reagujete na ljude koji možda kritikuju vaš rad? Pa imaju pravo na to, zašto ne bi kritikovali, ja želim to da saslušam, jer to je kao da naučite nešto novo. Ja sam čak i zahvalna ako mi neko kaže nešto što smatra da nije dobro, jer samo tako mogu da budem još bolja. Ja ne volim ljude koji laskaju mnogo. Dakle, negde u medijima već znamo da postoji jedno jako lepo prijateljstvo između vas i Suzane Mančić. Kako ona reaguje na vaše pisanje zapravo? Je li ona jedna od osoba koju dajete prvo da pročitaju? Jeste. Ona je uvek prva i moja sestra od tetke. Njima uvek dajem prve da pročitaju. Pa moram da vam kažem da kad je druga knjiga u pitanju, ja sam imala potpuno jedan drugi početak i Suzana mi je rekla, Šulcova, nije dobro, ajde, uradi malo drugačije. Ja sam je poslušala, tako sam i uradila. Sa prvim romanom je bila odmah oduševljena, sa ovim isto tako. I hvala joj na tome što mi uvek kaže, znaš šta, ja mislim da ću uskoro imati jednu policu puno tvojih sabranih dela i oduševljena je mojom maštom, kaže, odakle ti sve to, kako ti to ulazi u glavu, pa rekao, znaš šta, mogla bi svake godine čak i po dve, tri knjige da napišem, trenutno sam u tome, ali to ne bi bilo dobro. Šta je za vas sreća, kako za vas i vaša definicija sreće, Zorana? Sreća? Srećna sam da mi je Bog dao da sam zdrava, da sam se ostvarila kao majka i baka,
da imam divne prijatelje oko sebe, da mogu da putujem i najveća sreća moja je da sam u situaciji da mogu da pomažem drugim ljudima koji nemaju. Ne do Bog da neko mora da pomaže meni. Da, da. Pomenuli ste da naredna knjiga će verovatno biti takođe iz muškog ugla, odnosno pogleda na svet. Smemo li nešto malo da otkrijemo? Ništa. Sada ništa. Apsolutno ništa. Dobro. Neka prvo ovo još zaživi. Izašlo je treće izdanje, mada bi bilo više izdanja, jer je prva knjiga odmah štampana u više primeraka, tako da evo, leto neka čitaju, ja ću zimi da se zavučem u moj stan da pišem, a sutra idem na Vis i tamo ću ostati mesec dana i možda ću da sakupim još neke idejice. Za kraj ovog razgovora, šta je ono što najviše volite u Beogradu? Beograd onakav kakav jeste, nema ništa, sve volim u Beogradu, i ljude, i kafane, i dve reke, i miris Beograda. Divno. Hvala vam puno i puno sreće u daljem radu i u novom pisanju. Hvala vam, Aleksandra.